Ništa na čekim. I... Ali okej, ali... Vidi u mraku seci, najbolje. Ko viš da se Marijana u mraku gleda do gledalo, brate, to nema nigde. A Viki seče nokte u mraku. I ko vidi seče život, boš liče. Ne, ne videti se nokte pred ljevicu. Ne može ja svoje nokte seče. Ajde ti, i sečem ja lepo. Jove, pa se da tuš u WC dobro. Šta učinamo? Kada tuš u WC dobro? Reto dobro. Mihić. Aro majke, te da se da ovo. Jole, Jole. Ali vidi. Nijem šakvar. Irma i guni, gurni vrata. Ne mogu da imi kad gurni. Dobro da, ne može, teško su. Lagano. Spala sam mi malo prije. Sad će Marijana se prošeta svako. Ajde, prošete se. Ajde, nije džaba u seksiju. A što ti gledaš, šta je ono obuklo? Razi tebe obuklo. Što šapnula mi kaže. Što ti vičeš na ovo, majke? Dino, ajde, nemoj da... Ja jedino, jel, pričam. A vi to vidiš samo ovo trenutno. Čujem sve. Ajde, ljudi, jedno, da šunci, da malo se uvati. Da, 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 ako ne bude mogla da znaš, kući ću vas sve. Ajde, evo Peki će da proći. Pa Peki, ja nisam htio da vidim, ajde, nema veze, neka zapravo Peki. Pa vidite sad. Evo, šta imamo od Pekija? Ustaj, Marijana. Znači sam bolestna. A šta Tara? Boga mi, dobro te radi lijek ovaj od Tare. Da. A u druže, znaš da vas sve duplo vidim, vrti mi se cijela soba, smeje mi se, plače mi se, ne znam šta. Ču, daj ja taj lijek da duplo vidim Marijanu, molim te. Molim? Daj mu Tara. Da mu ne pozli. Neće, pa pomoći, šta? Pa šta farmaš? Iskreno sve. Nek se vole, deci. Iskreno sve. Ko to dobacuje? Moja baba. Jer treba je neke stvari da... Pa dajte, no! Da poguram, jeli tako? No, dobro, da! Dajte, no! Ona kad taka manana! Hoćeš da ja poguram neke stvari malo, a? Aj, probaj. Maka, maka, no! Dajte makaron. Moju pizzu! Pa kakva laku noć, već pet puta sam kazala, sad mi je dosta. Meni treba beauty sleep, možda vam više nije pomoći, a da... I onda kaži dobro jutro. Tebe neće ni da tupam. Ne nerviraj se, Denise. Pa ja hoću da spavam jebote! Ti će spati spa. Pa spavaj jebote! Treba ti glasa za drugovicu. Brini ti za svoju za drugovicu. Šta se deš, ja ne pevam. Biće statista. Ja sam statista, ja ne pevam. Pa tako i treba. Rekao je Janjuš da će biti statista. Ne biram se. Sale, moraš malo tiše da kažeš. Znam. Treba beauty sleep. Da, tako je. Igramo igru istinu. Dajte joj tablu, molim vas da se... Pitanje za Janjoša. Ajde. Gde bi najpre stavio Deniz? Na kurac. Ajde, Janjoša. Šta gde bi joj stavio? Gde bi joj najpre? Pa daj, čutite, no! Igramo igru istine, druže, šta ti je? Aj, laku noć, bre. Pa kakva laku noć? Nigde, dobra, ajde, ti pitaš. Ti pitaš, Janjuše. Ajde. Pitanje za tebe, Ana. Aj, spavat ćete, tako. La, la, la! Da li si imala... Alo, ja ću da spavam, molim vas, stvarno, ljudi. Stvarno nije u redu, pa sedam, uj, tiša. Da li sam imala, ne čujem te. Ajde, ne deli se, Ana, iz debija. U jednom danu seksa dva muškarca. Janjuše, ne zanima nas, u sedam, uj, drosti, normalno. Stvarno nije u redu, pa sutra pričajte koliko god želite. Imaj samo obzira da je sedam, uj, drostemo za tri sata. Molim. Ana, ali ste... Stvarno nije u redu. Ajde, mima. Da, zato što mi uradio ovaj let. Daj, jebala vas, evo, sve po spisku.
će kada ne bude radio lek. Spisko ovak, šta je na spisku? I tebe prvo! Oh no! Šta je na spisku? Stara pitanja.